jako lepu glavu. Mina ima najlepšu glavu u Zadru. Najlepšu da, glavu. S tim, s tim što telo nema. Ne, pa sve, sve uzimam u obzir. Pa dobro, ne možeš kad... Da, kompletnu ocenu proti kompletne ocene. Začepi mi usta, Marko, daj mi zručku, Marko. Ne, polako, čekaj. A, može muška, ja? Može. Žuća ili Jackson? Jackson. Filip ili Toma? Filip. Filipa, to bez razmišljenja uopšte. To bez razmišljenja. Dobro. Janjuš ili Vojke? Vojke. Vojke. Pa, najdnosno. Đilo ili Sloba? Sloba. Sloba. To je isto bez razmišljenja. E, i Vojke, sad idemo, bez razmišljenja. Sad idemo, ozbiljnije mamom.